Vreme je za scenu u danu uživo. Organizacija Multikultivator nastavlja predstavljanje vrhunskih muzičkih projekata najtalentovanijih mladih muzičara iz Srbije. Ovoga puta reč je o internacionalnom projektu džez saksofoniste Rastka Obradovića, koji će održati koncert u Beogradskoj filharmoniji 17. novembra. Naši gosti su upravo saksofonista Rastko Obradović i Vladimir Đorđević, programski direktor Multikultivatora. Dobar dan i dobrodošli u Dan uživo. Bolje vas našli. Evo, Rastko, za vas odmah pitanje. Vaš kvartet sprema prvi studijski album i ono što će se čuti u stvari na koncertu 17. bit će i na tom albumu. Šta će posetioci koncerta čuti? Čuće potpuno nove kompozicije koje sam komponovao baš za ovaj koncert i za ovaj novi album. Kvartet s kojim sviram već postoji neko vreme. Mi smo svirali u Norveškoj dok sam studirao tamo i imali smo par ozbiljnih koncerata. Jedan od njih je bio u Viktoriji National Jazz Scene u Oslu i sad ćemo predstaviti svoj program u Beogradskoj filharmoniji također. 23 godine, vi već imate zavidnu muzičku karijeru, ali tako? Čemu možete da zahvalite na tom uspehu? Evo, veoma ste mladi, studije u Norveškoj. Pa mogu da zahvalim prvenstveno svim ljudima dobre volje koji su mi pomagali na mom putu, između ostalog i Vladimiru i organizaciji Multikultivator, kao i dosta starijih kolega sa beogradske jazz scene koji su me podržavali i koji su me pomagali, kao i profesori iz Norveške. Vladimire, evo, Rastko je već rekao, Multikultivator pomaže mladim, talentovanim muzičarima. Vi ste i, u stvari, Rastku pomogli da ode na studije, ali tako, u Norvešku, ako se ne varam. Tako je. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da tako nešto napravimo i očigledno da ovaj projekat koji sada sa Rastkom realizujemo govori da je to bila dobra procena i da smo zapravo dobru selekciju napravili tom prilikom. Multikultivator je nastao pre 15 godina sa idejom da mi smo počeli kao uvoznici. Donosili smo u Beograd neku muziku koja u tom trenutku nije bila naročito dostupna. Internet je bio drugačiji nego danas, koncertno toga nije bilo nikako, tako da pokušavali smo da donesemo neku novu i drugačiju muziku beogradskoj publici i ovoj sceni. Onda smo se u jednom trenutku, ostvarivši saradnju sa Berklee Collegeom, prebacili na podršku mladima i na pomaganje mladim ljudima da se stručno usavršavaju u inostranstvu. I zapravo sada kada se ti mladi ljudi, poput Rastka, vraćaju sa svojih studija u Norveškoj, u Americi, u Italiji, Španiji ili koje kuda po svetu, Multikultivator polako ulazi u ulogu jednog izvoznika sa idejom da zapravo te mlade ljude podrži i da ih nekako lansira na evropsku muzičku scenu. Rastko, vaš gost na koncertu biće Arkadi Schirl-Kloper, moram da pročitam da bih to pravilno izgovorila, jedan od najboljih svetskih džez izvođača na francuskom i alpskom rogu. Za gledalce koji to možda i ne znaju, to je prilično veliki instrument. Kako se on uklapa u svet džeza? Pa, on se idealno uklapa u svet džeza, mogu reći. Mislim, ja sam za njega prvi put čuo kroz Moskov Art Trio, čiji je vođa bio Miša Alperin, koji je igrom slučaj bio jedan od mojih profesora na Norveškoj muzičkoj akademiji. I on je našao svoj jezik, to je svoj način izražavanja u jeziku džeza. Tako da on će zapravo doprinijeti svojim zvukom, našem zajedničkom zvuku kvarteta kao gost. I zapravo i pomoći će nam da evoluiramo dalje u nešto gde nismo bili do sada. Tako da svakako smo presrećni što ga imamo za ovu saradnju. Stižu i muzičari iz Norveške, ali tako? Tako je. Ko još pomaže? Mislite ko su muzičari? Da, pa na klaviru će svirati Martin Jerde, na basu Aleksandra Huhom i na bubnjevima Raymond Lavik. Tako da s njima, kao što sam rekao ranije, sam sarađivao dosta i imamo jednu posebnu konekciju, ovako prijateljsku, i to se prenosi na muziku. Osim koncerta u Beogradu, imat ćete turneju i po Srbiji, je li tako? To je zamišljeno? Tako je, svirat ćemo 16. novembra u SKC Kragujevcu, u pozorištu. I zatim ćemo 20. novembra svirati u KC Labu u Novom Sadu.
Da se vratimo multikultivatoru, uvek pomažete mlade, talentovane ljude. Šta je neka sledeća kampanja, akcija? To je dobro pitanje, da. Pa neka naša sledeća akcija je zapravo da napravimo jednu malu turneju, kao ove godine Multikultivator je potpisao posle 10 godina saradnje sa Berklijem ugovor o partnerstvu i mi smo praktično od juna ove godine zvanično Berkeley Global Partner za Srbiju i susedne zemlje i u tom segmentu planiramo jednu malu edukativnu turneju po regionu za letos ili jesen sledeće godine. Trebalo bi da tokom naredne nedelje zapravo sa našim partnerima definišemo period u kojem će se to desiti, ali ideja je zapravo da jedan tim predavača sa Berkeley College-a i možda nekih institucija koje su također članice ove našeg globalnog partnerstva dođe u Beograd i da onda obiđemo Hrvatsku, Bosnu, Mađarsku, Rumuniju, Bugarsku, Makedoniju i možda sa nekim fokusom na Beogradu praktično u nekih 7 do 10 dana napravimo jedan mali karavan edukativnih programa za muzičare. Vraćamo se na koncert. U najavi koncerta stoji da otkrivate kako se stiže u srce džeza. Kako se stiže u srce džeza? Iskreno. Srcem. Srcem. Gde je naša džez scena u odnosu na svetsku? Evo, to je jedno verovatno pitanje koje vam često postavljaju. Naša džez scena je u usponu trenutno. Tek se bude mladi ljudi i javlja se sve više originalne muzike i sve više džez autora u tom smislu. Tako da mislim da naša džez scena uhvatila jedan zalet i mislim da će jako brzo doći na nivo svetske i evropske džez scene. Pričate o džez muzičarima, a šta je sa publikom? Sa publikom također hvatamo neki zalet? Hvatamo zalet. Ima sve više ljudi koji su zainteresovani za džez. Džez je sad postaje polako sve popularniji kao pokret, ne samo kao muzika. Kad kažete postaje popularniji kao pokret, gde mogu oni koji hoće da čuju džez da ga čuju u Beogradu? Dobro, za sada jedno od tih mesta kojih nema toliko puno, nažalost. Još uvijek bilo je mesta kao što su čekaonice na vrhu Bigza, koja je bila popularna ne samo kod nas, nego su čak i strane novine pisale u tom klubu, ali to se zatvorilo, tako da sad ljudi mogu čuti džez muziku u Strogom centru, u Tell Me i u Beogradskoj filharmoniji 17. novembra. To ćemo naviti još jednom. Evo, mi smo u maju najavili audiciju za upis stipendista, violinista i pijanista na koledžu Kini. Tako je. Kako se to razvija? Dok ste stigli? Oni su stigli do Kine. To se razvija dosta dobro. Mi zapravo čekamo da se slegnu prvi utisci prve grupe studenta koja je otišla u Chengdu i radujemo se, da kažem, i uživo susretu sa njima negde u februaru mesecu, da možemo da ih izvedemo, da kažem, pred medije, da pozovemo neke od njih da kažem, sa javnošću podele svoje utiske. Za sada ja sam u kontaktu sa profesorima odande koji su veoma zadovoljni selekcijom koju su napravili ovde i veruju da ćemo takvu priču ponoviti i naredne godine. Evo na kraju još jednom da pozovemo gledalce. 17. novembra, Filharmonija, kvartet, džez, Rastko Obradović sa muzičarima sviraju. Pozivamo vas da dođete. Vama hvala što ste bili gosti dana uživo. Vi ostanite uz nas. Hvala i vama. Hvala vam.